Srpska gimnazija u Budimpešti predstavlja široko otvorena vrata ka evropskim univerzitetima, a uslovi upisa su potpuno različiti od onih u Srbiji. Zbog toga interesovanje dece i roditelja ne samo iz Srbije, već i iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, ali i iz drugih zemalja, za školovanje u ovoj gimnaziji veliko. Dečaci su smešteni u čuvenom Tekelijanumu, zadužbini grofa Save Tekelije, koju je on bio namenio za školovanje siromašnih i najboljih đaka i studenata srpske nacionalnosti. Devojčice su smeštene u odvojenom domu. Reč je o gimnaziji u kojoj se nastava odvija na srpskom jeziku, ali kako kažu, ovo nije gimnazija za decu koje ne trpe autoritete i nisu disciplinovana, bez obzira na sve moguće uspehe koje su postigla u dosadašnjem školovanju. Čast da budu deo ove prestižne gimnazije pripala je i našim mladim sugrađankama, Emiliji Komatini i Mira Divojević. One su nam govorile između ostalog i o kakvoj obrazovnoj ustanovi je reč. Bavi se očuvanjem te srpske tradicije i kulture koja gore datira još od perioda seobe Srba pod vojstvom Arsenija Čarnojevića. I jednostavno i učenike takođe uči tome i pored nekog osnovnog obrazovanja uči učenike da takođe očuvaju tu srpsku tradiciju i kulturu. To je bila srpsko-hrvatska i jugoslovenska gimnazija, sad je samo srpska, dok Hrvatska ima odvojenu školu i dom od nas sad već. A dobro, ima li ovaj i drugih nacionalnosti, drugih vera, da kažem, u toj gimnaziji? Pa ima, uglavnom to su svi i Srbije i van Srbije, imamo Crnu Goru, Republika Srpska. Uglavnom imamo dosta dece, imamo i decu koje su iz Mađarske, uglavnom svi ovako iz... Jel oni govore srpski? Da. Oni pričaju srpski, ali uče mađarski kao maternji jezik, dok mi kao strani. Emo, kad si počela da razmišljaš da posle osnovne kreneš u Budimpeštu i kako? Pa, dosta rano, od mame sam čula za tu školu i već negde krajem petog, početkom šestog razreda sam krenula da se interesujem o tome. Čitala sam razne neke dokumentarce na internetu, gledala intervjue direktorke te škole i kasnije je naš jedan porodični poznanik i upisao tu školu, tako da sam mogla i uživo da čujem neke reči, utiske, i to svakako bile samo reči hvale i bila sam sigurna da hoću da budem ja, da pokušam da budem deo te škole. A dobro, Mija, to što ona čula o toj gimnaziji, je li to dokazano, to tačno? Da, mi smo u septembru, kad smo bile osmi razred, zajedno išle gore da vidimo kako to zapravo izgleda. To je dan otvorenih vrata kad mi zajedno sa roditeljima možemo da vidimo kako sve to izgleda gore. I išli smo zajedno da vidimo i stvarno je bilo lepo. Nekako smo jedna i druga videle zajedno sebe gore. Nas dve smo bile u muškom domu, tu smo prespavale pre samog prijemnog i... Mislim, lepo je jako. Bio je prijemni. Da. Ja sam saznao da ste vi bile i briljantne. Svaka čast. Hvala. Kad su počele predavanja, je bilo ozbiljno, je bilo teško. Kako izgledalo? Po početku jeste, jer prvo morali smo da se naviknemo na novu okolinu, na potpuno drugačiji život u kolektivu, u domu, da više tu nama nisu roditelji, da kad se vratimo iz škole nema mame, nema tate, nego smo sami. A pored toga morali smo da stignemo i da učimo i da idemo u školu i odrađujemo sve obaveze koje imamo. Tako da početak, kao i svaki početak, je bio i težak, ali vrlo brzo smo se navikli i stekli te radne navike, tako da sada već i nije toliko teško. A i dosta su i profesori, u tome mogu da kažem, pomogli, jer imaju dosta onako prijateljski odnos sa nama i drugačiji su, jer i oni su svesni da smo mi tu novi i da... E su to ljudi iz Srbije poreklom, profesori? Pa da, većina da. Većina da. A dobro, tebe ću da pitam. Kad ona kaže da je u početku bilo teško, bilo i tebi, naravno, mi se drugarice. Ti prvih dana, jesi pomislila ili i ti se, jo, gde ja dođem, šta mi je ovo trebalo? Pa to su neke misli koje su normalne, onako, da se pojave i da budu tu, ali ipak kad se setimo da smo to ono što smo nas dve htjele, nekako na kraju dana opet sve to proguramo, da kažem. Ali nije bilo naravno u početku lako, jer
ipak nikog nemamo, još tek smo u početku nekog upoznavanja sa drugima i dok uklopimo obaveze, da se organizujemo kako treba, sve je to onako malo u početku bilo nestabilno, ali vremenom naravno sve se to dođe po svoje. Ispričaj mi, imamo uslovi u tom domu gdje ste vi, kakvi su za život jednog mladog, jedne mlade devojke? Pa što se tiče ženskog doma, tu su dosta povoljni, da kažem, uslovi, jer nas ima manje u sobama, ima nas po četiri, dok, na primjer, u muškom domu njih ima dosta više i oni su u starijoj zgradi, oni su u zgradi Tekelijanuma, to je zadužbina Save Tekelije, i ima ih dosta više u sobama, koje su dosta manje, ima ih šestoro do osmoro u sobi. A što se tiče ovako uslova, imamo svaki sprat u ženskom domu, ima po tri kupatila, svoju kuhinju. Izvesno je da tu gimnaziju završite. Emo, kakvi su ti planovi oko studiranja? Pa moja želja još od detinjstva je da svakako studiram stomatologiju, a sada kada sam gore i svakako mi se otvaraju vrata ka evropskim fakultetima i da dobijem stipendiju na istim, moja želja je da studiram stomatologiju negde u Italiji, to je nekako moj eto, san iz detinjstva možda. Pa što se tiče mene, još uvijek ne znam otprilike tačno gde bi šta, ali kao što Ema rekla, škola stvarno ima puno mogućnosti i onda to neće ni da bude neki veliki problem kad budemo trebale da odlučimo šta tačno hoćemo. Dobro, a da pomenemo vašeg razreda starešinu, ko je bio ovdje do 8. razreda? To je bila naša razredna Bojana Gledić. I svakako i ona nas je podržavala u ovoj našoj ideji da idemo gore i uvek je nas pitala da li nam je potrebna neka pomoć i htjela je uvek da izađe u susret. Ne samo ona, uglavnom svi profesori i nastavnici pomagali su nam i kad je trebalo oko prijemnog i uglavnom stvarno su onako bili tu za nas. A sada kad ste došli te drugare iz osmog, srećete li, viđete li se? Da, svakako i dalje je ostalo to isto druženje. Ni nas toliko ta daljina nas odvojila. Fino, bravo. Trenutak kad se vratim kući, to je predivno. Ipak nešto posebno. Da, ipak svaki put vidim koliko je zapravo lepo kad treba da dođem opet. I kad treba da idem, isto vidim koliko je divno. A ja se nadam, evo, na gde putevi to odvedu? Evo, ime Španova ambiciozna, ja te podržavam. Kao prijatelj tvojih roditelja. Ma gde da se nađeš? U duši, ostaće supnje, a, tvoje? Pa, Raška, hoće supnje. E, Raška, da. Hoće i supnje i Raška, mislim, to je moj grad i grad gde uvijek mogu da se vratim i gde znam sve ljude i gde sam nekako, ovdje sam ja. I volim i da putujem sveta po svetu i da obilazim i druge kulture i zbog toga sam i otišla u Mađarsku, ali svakako volim da se vratim ovdje. A nauka koja je pred vama posle gimnazije, ne plašite se toga vi, vas dve. Gradiva i nauke, ne plašite se. Pa ne, mislim, svjesni smo da svaku školi treba da se uči, nevezano gde smo. I svjesni smo toga i već sad stičemo to iskustvo i da smo sami, da se osamostalimo i da krenemo i da učimo dalje. Tako da, eto, to nam nije, ne pada nam to toliko teško sad već. Dve dobre, mile i lepe devojke završili se svoju priču. Tek su u stvari počele. Biće prilike da ih ispričaju do kraja. Njihovo znanje, njihov talenat, odvešće i putevi ko zna dokle, ali svi putevi su putevi Božji. A šta meni ostaje? Ostaje mi, što bi rekao Lege Danimirke, žal za mladost.